Idemo na zadatak broj 6. Dakle, imamo jedan izvrsni polinom i treba odrediti proizvod najmanjeg i najvećeg korena. Sad, kada pričamo o najmanjem i najvećem, izgleda da su ovde u pitanju realni koreni. To još uvek ne znamo, ali probat ćemo prosto da izvučemo rešenja ovog polinoma četvrtog stepena i onda ćemo tačno videti da su rešenja realna i onda ćemo tražiti te korene. Odnosno, onda ćemo tražiti ko je najmanji i ko je najveći. E sad, ovo ovde je zapravo bi kvadratna jednačina. Znači, to se može uočiti zato što smenom t jednako x na kvadrat dobijamo t na kvadrat minus 9t plus 18. Tako. Što je zapravo t minus 3 na kvadrat? T minus, ne, izvinjam se, nije t minus 3 na kvadrat. Sad ćemo ovde da izračunamo zapravo koji su koreni ove kvadratne jednačine. Dakle, t1, 2 je minus b plus minus b na kvadrat minus 4ac. Dakle, to je 4 puta ovaj puta ovaj, to mu dođe 40 i 32, 72, tako, podeljeno sa 2. I sad ovde imamo 9 plus minus, tako 9 plus minus, ovde imamo 9, korenica 9 je 3, tako je. Znači, ovde imamo dvojčicu i prosto ovde imamo 12 sa 2, to je 6, tako 9 minus 3 je 6, 6 sa 2 je 3. I dobijamo 6 i 3 kao rešenja ove kvadratne načine. Znači, ovo je bi kvadratna, uveli smo smenu i sada x na kvadrat je 6 ili je x na kvadrat jednako 3. Ok? E sad, x na kvadrat jednako 6, to znači da je rešenje koreni 6 ili minus koreni 6. Ok? I ovde je rešenje x jednako koren iz 3 i minus koren iz 3. Dakle, tu su nam, imamo razne rešenja, ali tako, ovde su realna sva, ok, to je ono što je bilo pitanje, da li su uopšte realna rešenja, pošto pričamo o minimalnom i maksimalnom rešenju. I sad, da li su uopšte realna rešenja, ispadne da su sva realna, znači koren iz 6 minus koren iz 6, koren iz 3 minus koren iz 3, tako, znači svi su realni, što znači da možemo naći minimalnu vrednost. Minimalna vrednost otkrivamo, najmanji broj između svih ovih je minus koren iz 6. Tako, a maksimalan broj je zapravo koren iz 3. Dakle, minus koren 6 puta, a ne, šalimo se ovde, maksimalni broj je naravno koren 6, jel tako? Ajmo još jedan da imamo, znači ovo je veći od ovoga, tako, ovo je zapravo koren 6 je najveći, zato što ova dva su pozitivna, a koren naravno većeg broja je veći, tako da koren 6 puta minus koren 6, to znači minus 36. Da vidimo da li je tačno rešenje, a sam malo ovde, nije 36, nego koren iz 36, znači to je minus 6. Jer tako, to znači tačno minus 6, da vidimo, tačno odgovor je d pod d, to je minus 6. Odlično.